Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu emisiju Između dve vatre. Večerašnji gost je neko ko danima unazad puni naslovnice. On je proglašen za najvećeg švalera. Navodno je rasturio jedan brak i stalno se nalazi u centru skandala. Večeras nam je otkrio jezive detalje, prevara, učešće u realitijima, pa čak i zatvorskim kaznama, ali i o potencijalnom ulasku u narednu sezonu Zadruge. Njega čeka nanogica, a sa njom ulazi u Zadrugu. Večeras, Uroš Ćetić. Mogao bih da budem prvi učesnik sa nanogicom i registrujem se da živim u Šimanovcima. Koja udata žena dolazi kod Uroša kaskadera na kafu? Noge. Ali, kao što sam rekao, da je bila sa mnom, bila bi još udata. Kao i te. Budu sa mnom par meseci. Viđaju se sa mnom, prate, pola godine. Posle sve to. Ja sam i tebe, ja sam i nju, a ja ću i njenog muža. Nikakva mi je. Smešna je. Još uvek sa operacijama. I građana je ko šifonjer. En da ga ostavi, en da izgovara da je slavila razvod seksom. Da ima seks toliko. Čuo sam sve s njom preko Instagrama. Provalio sam ih šta rade. Ne samo što dižu cenu, nego naplaćuju tužbe na navode da su kurve od drugih na sudu. Mm-hmm. Koliko ih ima sada u Zadruzi, u ovoj ima sezoni? Ima ih 4 ili 5. Za dve znam 1000 miliona % da su bile u Marbelji. Par meseci pre Zadruge, da šljakaju. Dobroveče, Uroša, dobrodošli u našu emisiju Između dve vatre. Nama je veliko zadovoljstvo da te ugostimo. Meni još veće. Praviš haos ovih dana. Šta se dešava tu u medijima? Cela estrada se okrenula i ti protiv estrade. Šta se dešava? Ne znam šta se dešava. Postao si glavni švaler sada. Nisam ja. Pa ne znam, tako se priča. Pa da su one švaler. Pa znam, ali ti znam. Ja prvo izašao lažan članak da sam još uvek sa majkom deteta. To u stvari isti članak koji je izašao pre godinu i pol, neko je dodao dve rečenice. Da. I ubacio smo 5 godina. Čekaj, a niste više zajedno? Niti smo bili, ne verujem ja u brak, neću se nikad ženiti, to me ne zanima. Pošto se razočarano u ljubav? Ne, ljubav da, i zajednički život, i živimo zajedno sve. Čak prsten, ono, to mi je slatko, ali brak na papiru i u crku ne verujem tek. A papir kamoli, to me ne zanima. Tako da, ja mislim kad sa nekim živim, doživljavanja ga valjda kao životnog saputnika, ne treba da mi kaže uopšte ni nekoj. Ne znam, to je možda sa ženom. Misliš kao ne treba ti potvrda za ljubav? Ne znači mi ništa. Znači, to mi je nekako ono... Čekaj, da li ne smatraš, na primjer, da... Evo, ja krećem od sebe, na primjer. Jer sam ja čovjek koji će se pobrine za neke fair stvari. Jeste, ali da li smatraš, na primjer, da svaka devojčica, dete, sutra izrasta, ona razmišlja kako želi da bude princeza, da. Kako da? Dobro, možemo i da napravimo fotke, možemo i napravimo... E, ali zašto ne bi bila žurka u iznajmljenom splavu lokalu, dve venčanice se promene, ja dva taksida, ono i slikaš se i to. To je cool. Moj drugi je pravio, to se pravi u Kanadi. To je to, devojčice žive za te bajke. Može, ali to nešto, ne predstavim ništa. A ovo drugo je, pa taj komšija, on je u braku bio s Marijom i da li je on ili neko njegov, da on zna ili da ne zna, ali jako teško. Ostavljali su pod fake ženskim imenima komentare na sve članke o Marijinom razvodu, Marijinoj selitbi iz porodičnog doma, Marijin nazad izbačena u devojački stan, bla bla, pod Živoratka, Miljana, Ljiljana, Željka, Mina, Nina, da, fina je, nije se ona razvela, nego je on izbacio napolje jer ga je varala sa Urošem Kasiljanom. Kako da ne, juse sa Ćertićem Kaskaderom. A otkud to tvoje ime odjedno? Uvek sam imenovan i prezimenovan u komentarima na te članke i optužen da sam bio sa njom, dok je bila pod istim krovom. Pritom, oni su zadnjih godina i po dana živjeli cimerski, čak i odvojenim sobama. Ja znam jer smo se družili jedno vreme. Šta znači družili? Da li je bilo nešto i da je bilo. Glupo je, kaže, evo, nije. Jer i da je bilo, ne bih rekao, stvarno. Da, dobro, to je džentlmenski, tako je. Pazi, ja za jednu Avu Karabatić 3 godine nisam priznao do onih parova. Da smo oboje, evo ću ma kažemo, ajde, nego da je bio seks u velikom bratu. A kamoli za nekog
koja je ozbiljan voditelj na ozbiljnoj televiziji, glumica i majka troje dece. Da, znači, da. I da sam bio, ne bih rekao. Da, mnogi su rekli... On, izvini, on je posumnjao, ne znam zašto i kako na mene. Uh-huh. I njegov prijatelj se raspitivao kod mog prijatelja iz osnovne škole. Uh-huh. Sticam okolnosti. Tako sam ja saznao da on sumlja. Da, da. Možda uh-huh. je on ju video kad je dolazila nekad kod mene na kafu, drugarski. Uh-huh. Dolazio i Peđa Damljanović. A čekaj, stvarno, koja je udata žena dolazi kod Uroša Kaskadera na kafu? Noke. Ali, kao što sam rekao, da je bila sa mnom, bila bi još udata, kao i te. A što znači to? To sam te... Zato što one se vrate sretnije, zadovoljnije. Pa što kao... Evo, kule... Možda se zaljubila. A kao prodrmaš im brak i one sad... Pa su bile tako... Srećan brak, super, onda odjednom nestane strast, budu cimeri. I onda ti podreš? Budu, kuljem ti se, budu sa mnom par mjeseci. Viđaju se sa mnom, prate, pola godine. Posle, sve top. A čekaj, se viđaju... Nema više mene. A se viđaju drugarski, piju kafu. Da. Tako, a? Da! Pa malo pa ti nemaš drugove? Pa sad si malo prerekao da se kako se vidjeli drugarski. Drugovi, čeče, ne postoje muškarci, kad voliš jednu osobu, to je kao to. Kao prvo glumi glumci i kaskaderi su kolege. Drugo, dolazio sam na RTS. Treće, 200 metara živi od mene. Četvrto, Đorđe David, Peđa Damljanović i još neki ljudi sade, naši zajednički prijatelji. Mm-hmm. Pa evo, mogu je neko Nadi da nas vidi. Evo, niko ne zna, ja kažem, sedeli smo Nadi, a oni... Kako onda, ako se tako dobro družite, kako ne poznaš njenog supera? Poznajem ga i javi mi se uvek rišeta kuće. I što, jednom što ko moja žena je sobom? Što me nije da me pita, nego... Da, nije tebe pitao? Ne, nego po gradu se raspituje. E, onda kad je konačno krenuo razvod i sve, onda, pazi, možda grešim dušu, ali ko bi to radio? Ko bi to radio, garant je on ili neko njegov, a on da to zna i odobrava što isto kao da je on. Neću da se moje ime ili prezime stavlja pod komentare non stop tako. Neću ja, jer za mene nisi ti šmekerčina ako naređaš 300 riba. I to ili udate žene i to, znaš, tako da... Sve da sam bio, ne bih rekao. Pogotovo što si sad otac malog deteta, prosto ti ne treba možda to pa da se provlači. Pa ne treba, mislim, nema veze što on ga da. Bude čit. Ha, vidi ga, ćale, faca, vidi, ja ste videli na Instagramu, žena je kao živa ograda. Ako je ne krešeš, to reka onda dušica, kod komši, tako. Pređe kod komši. Malo pre si rekao kad je konačno došlo do tog razvoda, jel? Ona pa tebi... nešto je ono trebalo. Čekaj da ti postavim pitanje. O. Da li ti ona kao... Po crveno, hoću samo se zabijem kao biljko. Tako, to je fora, te razbesnimo. Tako je, fora. Sam počeo, reci. Počeo se peniš već. Ide. Da ti ona kao prijateljica koja ti je dolazila na kafu, po znacima navoda, da li ti je ona pričala o tom razvodu, da želi da se razvede, da je nesrećna i tako dalje? Ne. Pričala je da su izgubila se strast, da je u procesu razvoda i da spavaju odvojenim sobama. A što bi tebi to pričala kao drugu? Pa naravno, pa kome da priča? Pričala i Peđi i pa svom mužu kaže imamo problem s pamodom. Da, imate i vi drugove i drugarice, nemoj sad da kao... Ne, ja... Da, važi. Pa ja znam, moje najbolje drugarice šta mi sve pričaju. Da, pa dobro, dobro, dobro. Ovo mi nije najbolje, ali... Da ali on, svakako moraš da... Što sam ja njoj o mom raskidu, o mojim nekim stona meni. Tako da, i čak ga je poštovala, nije htjela da sedi sa drugovima za koje on ne zna, recimo, po kafiću. Dobro, složit ćeš se da odjednom taj skandal Uroš Ćertić, voditeljka, naš, odjednom? Zato što odjednom. Sam, neko je konačno od novinara provalio za te komentare, pod svaku, 5-6 članaka puta 3-4 komentara. Da, i ono se vidjela. I zovu, i na kraju se prelomilo na Ivanu Gajiću. Zvao me, brate, pošto ja ga znam dugo, reci mi jesi J. Rekao, vidi, J sam i tebe, J sam i nju, a J ću i njenog muža. Pošto je vjerojatno... Da, vidjela sam taj naslov. Globalo sam tu iz grublje i malo sam nervozan. Ja, jebi ga, i ujutru me zvali. Da. Mislim, ustajem ja u 6-7 bez alarma, ali neću da pričam do 8, volim u... Gotovo ne o braku, tuđim brakovima, tako da prelomilo se njemu, ali onda sam rekao, pa dobro, daj izjavu, rekao sam onda, znači recite mu da prestane s tim komentarima i to je to, brate. Dobro, a šta ti ovako lično misliš o prevari? To je izdaja, nikad nisam prevario ni jednu ozbiljnu, jednu, evo jednu i mnogo mi je žao, ozbiljnu vezu, nikad.
ali imao sam zato, vidi, ozbiljna veza za mene, to su bile 4 devojke, ono, za 30 devojke. Dobro, ovo nam je sad odličan uvod. Nisam nikad, majke. Jednu žešće mi žao. Zašto, zašto? Ono? To je izdaja. Izdaja, tako, to je odvratno, bre. Da. Da. Ne možeš, kad voliš, kako da prevarim? Pa normalno, to je, zato mi nije ni jasno da... To je da ne brate, bilo bi mi žešće, ono... Ali nema šanse. Dobro. Ovo je super sad uvod, da pređemo na reality. Šta misliš o reality prevarama, razvodima? Bio si u zadruzi, bio si u parovima. Evo, ja sam bio tad sa Jovanom jednom u vezi i nabacivala mi se i Sanja. Koja Sanja? Stanković. I družio sam se iskreno. Ja, Anđelo i Lepi Miće smo bleli s njom i sa Teodorom. Pa čakaj, ti si se muvao sa Sanjom prema što se ona smuvala s Matorom? Nisam se muvao, Sanja se... Nisam se muvao. Sanja je ustala javno rekla i svaka je čast. Da, on se meni sviđa, ali jedno su želje, druga su mogućne. Jer ja sam redao njima do znanja da sam u vezi. Da, da. Ozbiljno je. Ništa nije bilo ni s jednom. Dobro, bio sam 4 nedelje. Ali nema veze, ja bi do kraja. Tu nema šanse da se desi. Kako komentarišeš sad ovo? Ja tvrdim da je Dalila planirala da ostavi Dejana. E sad, ne planirala, želela, bila nezadovoljna žena u vezi pola godinu dana. Planirala je onda, poslušte, ona bi bila broj jedan tema, kad je to sad... Unovčila. Prvo je Janju započeo, pa Šaa, pa su to probali i... Stani, probila Lumakija. U parovima je neko probao isto. Mm-hmm, jeste, to, bilo je dosta priča. Svi su provalili tu priču, evo, Gruja fura tu priču. Da, da. Znači, to je... A šta misliš, zašto Gruja nije toliko ispraćen kao Dalila i Dejan i ostalo? A isto je uradio, možda da kažem. Zato što je blago mentalno retardiran. I spori, onako, sav. I zato što je ona njegova metla. Dalila je jaka, ipak žena. Mislim, vidi, meni su oni simpatični. Mivas i Grujas. A stvarno je. Mivas i Grujas, da. Ali mnogi kažu, na primjer, da će oni jedini... Datična mi je Mivas. Da će oni jedini opstati nakon realitija. Ma nema šans. Misliš? A ti, jel bi ušao sad u novu sezonu? Pazi. Pazi, pun si informacija. Mene čeka nanogica za posjedovanje pištolja u sljedećih pola godine, godinu. A ja li, mogao bih da budem prvi učesnik sa nanogicom i registrujem se da živim u Šimanovcima, promijenim pa adresu i tehnički, onda smijem da borim. Pa onda ne možeš da pobjedneš. Onda sam tako, puta ne pričam da je to top. Pa da, ne možeš da beži čoveče. Pa se rođaću u zadruzi, tako da, Milice, jama me, Nina. Bi, brat. Da. Bi, ali malo iskreno, ja sam od uvek hteo Survivor. Da. A što nisi sad ušao u Survivor? Nisam, zakasnio sam, nisam znao. Čak imam i neku polu vezu. Vezu. Mm-hmm. Mislim, vezu bar da me... Da te pogure. Turci odlučuju, čuo sam baš detaljno, jer su oni producenti. Mm-hmm. Turci, ne, naši. Tako da, ali vidi, da zadruga je veća lova. Tako da, da imam dete. Da, ipak je to i gledanije, znaš. Ako ću da blejim negde, ja i gledanije, ali meni više nije to. Ja bi zbog sebe u Survivor, da one sve, ja sam kaskader, zanimljivije. Ja nisam da psujem nekom dete. Znači ti si više za te neke fizičke igre nego na psihološku igre. Ali, ovaj put bi ušao solo u zadrugu. I šta bi radio? Tako da bi bilo top. Je li to prvi put da ulaziš u reality solo? Znači, ne, bio sam u parovima solo, bio sam slađom, sećaš? Da, znači tad si bio polu solo. Nisam baš u vezi, ali dobro, slađom pa solo sam, ne, sad bi bilo baš zanimljivo. Bilo bi to sigurno jedno 4-5 avantura i jedno 2 veze. A ne bi imao neku granicu, ono kao seci, ogličavaš se, obzirom sada imaš dete. Imam ja granicu, ma bre, to je muško dete, nego imam majku, brate. Aha. Koja je inženjer hemije, ona akademski... Stane, bre, kako možda stigneš koja, za 10 mjeseci? Koja, dve godine, brate. Za 10 mjeseci, 2 veze i 4 avanture, kako, brate, meni? Pa kaskader, čovjek. Brate, kaskader, kad bi ti rekao, evo te. Pa kaskader, misliš šta? Može se stigne. Može. Može se stigne, brate. Ludilo. Može svašta. A reci mi sad ove za drugarke. Kakav pogod, ludilo. Zašto ono prošlo je kroz glavu, tipa pre par nedelja, ono, nebitno. Tri su prošle, brate, kroz stan. Ono, ti kao puštan slanac. 24 sata. Ti kao da si puštan slanac. Čekaj, da li ti misliš da si ti šmeker zbog toga? Ne, nego kažem ti da može. Pravo s posla, uveče u 10 i u 2 je jedna došla. Dve su bile prvi put ikada, jedna od pre. Ali znamo se, nisu to neznanci. Znamo, ali reci. Došao na kafu. Kako ne za 10?
A brate, šta, Luca, vidi, kad sam sam... Da, da, da. A to ta kapa, onda sam, tako. Brate... To je ta kapa, zezanje, rudarski zezanje. Ali sve je fair, brate. Mm-hmm. Ali... Da, su poznate te koje su dolazile? Ne, večeras dolazi jedna poznata. A, mnogi komentarišu da je Dejan mastermind svega. Ma kako. Ona je planirala, ona je već duže neko vreme i svaka je čast, to je pametno odradila. Ostavit ću ga svakako, što ga ne bi ostavila u realitiju. A stvarno je se vidiš, znam ja Dalilu. Dalilu smo mi svi upoznali. U parovima. Dalila kad je ušla to veče i divna Karleuša pokojna, ja sam tada izbačen. Tad sam išao u Brvnaru, 48 sati. I čao. Bio si u izolaciji. E tad je predstavljena kao tuzlanska Paris Hilton. Sećate se? Sjećam se. Da, ona je ušla da raskinka macu u diskreciju, ili tako? Ali okej je, izrasla je u dobrog govornika, igrača. Samo, jako mi je bilo žao Dejana. Da li bi to bio tvoj izbor žena, jako, na primjer, sutra? Nikad, jako. Da li ti smatraš da je ona fatalna, pošto mnogi smatra da je fatalna? Nikakva mi je. Smešna je. Još uvek sa operacijama. I građena je ko šifonjer. Smešna. Pa ja i Mina mi je drugarica prelepa, ali nije zgodna. Koja je Mina? Mina Vrbaška. Oni za nju kažu baš da je prelepa i da je... Nije zgodna, brate. Nije... Vi ste zgodnije, nema figuru. Pa zavisi... Ima bolje neko... od Dalila, Dalila baš i zavisi, bolje. Neko voli male devojke, neko voli... Ne, ali ti znaš ti šta je figura Megan Fox, šta je žena, šta je telo ženino, ono... Kako to zovu, ah. Peščani sat, a ovaj glas. Da, prelepa. Da, ne, brate... Šifonjer? Da. Dalila nije fatalna, dobar reality igrač, ozbiljno. Da li možda manipulator? Ima nešto, vidi. Dalila ima najlepšu kosu na svijetu, ja mislim, vi znate. Prelepa, prirodna. Strašno, da, da, da. Strašno. Da. Sećaš? Da, da, prelepa, prelepa. Prirodna, sve prirodno. Nevrovatno. Nevrovatno. I dobra je za reality. Da. Dobra je, ne, iznenadila me jako, ipak sam mislila da ona mnogo se zenta i poštuje svog oca koji je vernik i staromodan. Da, en da ga ostavi, en da izgovara da je slavila razvod seksom. Da, da. Da ima seks toliko pred kamerom. Stvarno jeste, da. Sva, sve što uradili, bilo mi žao da je. Da. Tako da, a da li misliš da će... Čak smo se i čuli, čuo sam se ja s njom preko Instagrama. Kad su oni pobegli iz zadruge, ja sam njima pisao neke stvari i to i tako. A da li smataš da će možda Dejan ovu situaciju sada iskoristi? Tačno ove razloge? Pa ne, šta, mislim njega... Ne kao da, podrška naroda. On će svakako, njemu je podrška dobrodošla, ali da onda ga neko pita da li bi želeo da se ovo ponudi, mislim, da. Znaš, to je... Kad se to čovjeku tako nešto desi, prevarite žena na televiziji. Kako bi se ti poneo? U Dejanovi koži. To je njegov, slično. Jer ako je neko koga voli, žešće, još tu su, gledaš ono. To bi baš bilo. Sigurno bi lomio, plako bi bolesno. Bilo bi mi baš ono, žao. Možda, a možda bi mi se izgadila, ali bilo bi suza žešće. 100%, kad voliš neko, brate, deda te, pa stvarno, ono, i rekao bi je, bolesno, brate, fuj. Tako da, baš je ružno to što je uradila. Ne znam, bilo mi ga žao, baš. Da. Mada, evo, sad je opet onaj stari, ali da je loš, pokvaren i da udara nisko, da. Uroše, pošto si ti jako informisan vezano za devojke, generalno što se dešava u centru grada, u Beogradu, a mnogo se pominje reality prostitucija. Da li ti ima... Stvarno, da, majke ti! Da li ti znaš neku devojku koja se bavi prostitucijom, a da je u realityju? Pa, u svakom bude 4, 5, 6. Pa ja, mislim, provalio sam ih šta rade. Ne samo što dižu cenu, nego naplaćuju tužbe na navode da su kurve od drugih na sudu. Aha, ti kažeš da je ona kurva i onda... To sam bave se, ko što je Jelena Golubović naplaćivala fizički kontakt, non stop, kidala je na tome. One su sad to provalile. Pa, trenutno, mislim da ih ima... Za koju si čuo? Ajde, ne bude da ti sad pokazuješ prstom na nekoga zbog te tužbe, nego za koga si čuo? Ružno je, ženska, deca, majke, da pričam. Koliko ih ima sada u zadruzi, u ovoj sezoni? Ih, ima ih 4 ili 5. Za dve znam 1000 miliona % da su bile u Marbelji. Par meseci pre zadruge, da šljakaju.
Obe su plave, mislim, sad. Dobro. A za ove, mislim da nije Sanja. Mislim da je Sanja ide na lepe oči i malo na mozak i njoj daju, brate. Mm-hmm. Njoj daju par u ruke i mm-hmm. ono šalju i... Ali možda, ne verujem da je Sanja. Sanja je cool kad ustane, kad pričava. E, pa da, mnogi kažu kontač. Za ono ne verujem, nikad nisam čuo. Kažu za Mimas, pa mogo bi ladno poverujem, ali nisam čuo. Mm-hmm. Zbog priče da je ljubavnica ili zato što tako ti deluje? Ma ne, nego deluje, brate. Mm-hmm. Textbook hooker, ono. Pa bilo je u kecu, kako hoće. Ne misli, na ovu sezonu sad, ili već nekako? Znam, nego, pa nema, brate. Mm-hmm. Za Aleksandru Boga neki mi... pominju onu priču, Aleksandru, što je sa Dejanom. Pominju. Za nju nisi čuo ništa. Ne, šta, samo ih pitaš, aj slikamo pasuš. Sama je rekla da je bila uh-huh. tamo, uh-huh. gde sam malo prispomenuo. Uh-huh. A bila je ova druga Crnogorka. Tako uh-huh. da, pa nema, mali je grad, ne može. I u Kecu su isto ove dve pričale, da ne pričam. Plava, a ova druga, Janjuševa. Uh-huh. Znači, provereno. Da, da. 1000%, evo, milion. I kako ti komentarišeš, na primjer, one uđu u reality i neko ih napadne da se bave najstarijim zanatom? Pa ne možeš da dokažeš. Ne, one demantuju to, a na primjer, eto ti znaš, ti sediš pored nje i znaš. Ne možeš da dokažeš zato što jedino da se snimiš s nekom od njih, ti ili tvoj drug, i onda, Elisija, i kako ti da dođeš sa video ili audio zapisom? Kaže, evo, moj drug Žika će doći da kaže, kunem se u sve, platio sam ja. Mm-hmm. Opet, to nije dokaz. Da. Ma znamo, bre, znate i vi, mislim. Dobro, a ti, na primjer, evo, sediš pored nje za stolom i ona kaže nisam i kune se, a ti je gledaš ovako. Nama je bio i gost Mihajlo Maksimović Makro. Gde... Što je... Jeste. A, Mihajlo, je. Da. Ona mi je, na primjer, razlikuje mnoge za drugarke koje su bile i da se njemu nije dopadalo kad pominju njegovo ime i tako dalje. Ali to te pitam, ti si bio u reality i sada oni se kunu da nisu... Prostitutke pa, i ti gledaš i kažeš kako. Da sam baš čuo da se kunu, a kao, ne kunu se one, brate. Nego one prebacuju priču kao važi, to se priča za svaku, za mm-hmm. Znamo mi jebote u gradu neke stvari. Da, da li si ti nekad koristio usluge prostitutke? Še? Mislim, okej, okay, da nisi, da jesi sve jedno, mislim. Iskreno, ja sam bio sa, ali ne za pare, nego zašto sam im se svideo. Mm-hmm. Aha, bio si sa devojkom koja se bavi time, ali nisi platio. Su se iskreno, par su se bavile, uh-huh. prestale, a par su i dalje bave. Da, ti nije smetalo. I u Kanadi s jednom, i šta mi briga, brate. Kako što te briga čoveče? Oni se više paze nego ove, što ih ustere pa jednom mesečno u klubu. Evo, naprimjer, a dobro, a gde je devojka, ti ide na posao, ti znaš što to znači? Pa nije mi devojka, no, bre, ja sam bio u vezi, ti su lude, bre. E, pa da. Ma ne, bio. Aha. 2-3 puta, kombinacija. To. Sad vezam... Ljudi, to su jako teške priče o u najvećem delu bez očinske figure kući. Uh-huh. I obično su i dobri ljudi. Priča se za Mimi, ona jako dobar čovjek, ora, stvarno pažljiva. Ko je još dobar? Pa Anđela je lik, mada je luda. Ko je još? Tija za Tijanu se priča, Tića je... Uh-huh. Tića je da sprda se i na svoj račun i to, i galantne su i pomoći će ti, brati, uh-huh. u 3 ujutru. Obično su dobri drugari, a jako tužne priče i traume imaju, i to je droga, pilule, alkohol. Uh-huh. E, također sad, to priče. Moramo da se osvrnemo i za najnoviji skandal koji je bio, a to je da si nešto na Instagram storiju napisao za Kaju, da se bavi prostitucijom. Jevate, bilo je ono... Pa, mi smo vrlo ažurne, pratimo sve, tako da... Bukvalno sam skinuo posle 2 sata. Pa, to mi to odmah. Okačila je da renovira kuću i ja sam rekao, pa ja bi da sam tražio 10.000 evra ekipi momaka sa jednom koje ime počinje na O. Uh-huh. 10.000 za večer. Znači, mali svet. Od moje bivše devojke, majke deteta, jedan drugar je njen. Iz tinstva iz Splita, Hrvat. Uh-huh. Aha. Bila tipa 3 multimilionera i jedan... Normalno zarađuje i nisu hteli, nisu bili u fazonu, kao vaši, 10.000 za celo veče. Njih trojica, da je. Tvrde, i York, da, naravno. E sad, dalje ova, što se zove na O, ugovarala da ne zna ova. Uh-huh. Nebitno, poenta priče je da sam se ja
iznervirao nešto. Nešto, pošto ja znam Kaju par godina. Nikad u životu to nije spomenula, nikad ništa. Ti si iznervirao što nije bila iskrena s tobom. Što nije rekla, brate, ali ne da ja ispadam glup u društvu. A čekaj, ti si ono poverao u tu priču? Nisi postavio znak pitanja da li možda to istina? Zato što je čuo preko supruge. Ja sam onda baš... Devojke. Jer kažem, alo, od vlasnica beauty salona do najmoćnijih prezimena u ovoj državi, 40 ljudi mi je potvrdilo. Da! Da, bili su ružni naslovi, da si, sad ne znam koliko je to tačno. Da, pa manj ti ostao si nedorečen. Da, tako. Budale, to sam ja napisao. Da li je tačno da ti imaš zabranu prilaska svoje majke? Pa ja sam bili u Beogradskom dramskom pre 7 dana. Ne znam, evo pitam te. Ste videli story? Evo pitam te. Kaka zabrana? Odakle to vodilo? Prvo, rekao sam za maho pištoljem na Novom Beogradu u banci, našu majku i izjavio da je Marija varala, ono, stan bi mi kupili u Hollywoodu, da je ovo Hollywood i LA, o tužbi. Ništa, ja i Keva sam nešto, ili zadruga glasna i nešto mi diskutovali. I baba neka od 84-85 godina, stanarka pored, utripuje da se ja nešto bolesno derem. Dobro. I zove policiju. I tebi dođe policija zbog zadruge. Kod Keve sedimo mi u Dobračinoj i mi vručamo. I kucamo, kao policija, kao, sve u redu, kao. Što je kao bilo? Kao dobili smo prijavu neku da si se derao i da se zajedno svađate, ali da si ti baš... A ono, ne znam ko se drao tamo. Jer ona kad u kuhinji, koji svaka baba, ona je baba, Keva mene rodila s 3, ima 75. Ona pojača u dnevnoj sobi da daske zadrugu da čuku u kuhinji. I brate, pošto ja nisam baš cool sa policijom, ne, sa autoritetom. I onda sam krenuo budem bezobrazan, a je bre, rekao, ručam, ostaje nas. Oni kao, imaš neko oružje kod sebe, daj, imam pištolj. I rekao, opet, stvarno, kod to, jako te to važi. Znaš, pošto sad, pošto jednom sam imao pištolj, kod sebe sad, dobro i procedure, pa na pametu su, dečko možda nosi, brate, opet, čuva glavu, boli glavu za kaznu zatvora. Da. Ili je krimos. I rekao, da, imam pištolj, i onda su bili bezobrazni, i kao, sad ide s vama, kao. I odveli me u majke u Rosime da tamo potpišem neki papir. Ne, da se samo zavede da je bila svađa verbalna i da sam bio bezobrazan kad je došla policija. Dobro. I onda sam odbio i da odem i tako, pa smo se tu... Znači ti si u stvari napravio problem. Ja sam napravio problem, ova budala je zvala, dobro, hvala joj, misleći da neko je agresivan prema Kevi. Ali nije bilo uopšte to opet. Daj, brate. Televizor je se drao u stvari, ali tako? Drao se televizor, ne, jesmo se mi isto nešto. Ali vidi, mi smo diskutovali o nekim, ne znam, tipa ono, aronija, brate, tema, glupost, meni nisko gožđe, ti uzmi ove, pi uzmi ono, neće ona, ide u apoteku za vikend kad je popust, ono, ima kanadsku i srpsku penziju, on je baba u glavi, ono, znaš, i koliko para, isto. A reci mi to što treba na nogicu da nosiš jeza? Sa posjedovanjem pištolja koji sam stvarno nosio jedno 3-4. To je bilo pre ovoga. To je bilo prije, da, ali je bilo na Dorčulu, u banci sam se posvađao sa obezbeđenjem dok sam imao pištolj kod sebe, bio je mali ovako. Pa to one naslove, ja sam prošla taj naslov, si vitla pištoljem u banci. Da, ali nisam vitlao, to sam trebao da ih tužim, tu sam se zezal. Prvo sam vitla pištolja na Novom Beogradu, izrevoltiran zbog gužbe. Da, to je bio naslov. Da, rizikujem 2 godine, jer mi je gužba u banci. Da, to je jasno. Ti retardiran. Nosio ga, brate. Dobro, može se izvjerati zbog uđa. Posađao se, pičkarali se, evo, sad ćeš da vidiš, zove mi policiju i neće mi otvori vrat. Neko, aj, idem, brate. Ja gledam, brate, dolaze sad za verbalno pred tuču, prvo što će me pretresu. Da, pa je normalno, pa će... Ja, brate, u kamera, u glavi, ovo ono, i ja ga ovako spustim u kantu. Ništa. I zove me žena i ja nastavim da radim, čekujem, boli me nogu, čekam policiju. I ona rekao, ja ću se vratim posle 20 minuta, pa to i ćao, pola sata. I brate, jedno, pištolj! Majmun je uzeo da prazni listiće u tom trenutku i nađe u kanti. I što ti kažeš, to je moj pištolj? No, ja kao, imam pojma o čemu pričati. Ono, znaš kako, utripao sam da sam na audiciji, znači bukvalno. 2-3 sata sam bio, 4,
I oni kao, brate, reci nam, smeju se, kažem, brate, znamo da je tvoj. Dobro, imaju kamere, valjda se vidi na kameri, da si ostavio. Koji pištolj? Šta će meni pištolj? Ja sam ga skazao. Šta je to pištolj? Ne, nego kakav, šta će meni, brate, pištolj? Pa stvarno, šta će ti? I oni kao, brate, gledat ćemo sve kamere. Ja znam da sam dovoljno zagradio, imam filmski mozak, uglove kamera, da sam ga, da se vidi da nešto spušta, nisam tu ruku kukrete. Nego to je ono, brate, samo ovako, op, pustio sam ga da on padne, on je listiće, brate. Ali šta će tebi pištolj? I on ga nađe. I puste mene posle 4 sata. I posle 2 mjeseca me zovu, dođe na razgovor, neće kažu zašto ja dođem, stigla DNK, pa dobro, rekao, pipno sam ga dok sam bacul i ne, kaže, na mecima, na šanžeru svuda. Okej, nema frke. Zatvor 17 dana, Rasta dolazi posle 3 dana. Gde si, brate, mi u istom hodniku. Ja, tu već zezanje. Zajedno. Rasta, Rastin kum, o kome ste, neko je pisao, je kupio Rolex nekoj ljubavnici, Aki, ćelija do mene. I 2 dole još Rasta. Tako da, pištolj sam nosio jer sam se imao neke nesuglasice sa nekim ozbiljnim ljudima i rekao sam, nema frke, znate gde sam, vidimo se. I to je to. Sigurnost lična. 3 mjeseca non stop, u teretani, svuda, u šorcu, svuda u gaćama. Pa zato što si pozvao nekog. Nema frke, brate, neće mene bije 20 ljudi, nema šanse. Nego će rade sklekove i uče im kažem, znači samo za odbranu, ajde čao, nisam da ubijem nego. Nego kad dođe njih 10... Kako možeš da uzmeš pištolj, a neću da ubijem nikog? Neću, pucat ću noge, brate. Pa nisam debil, jebate. Uroše, da li ti smatraš za sebe da si agresivan? U sportovima da, u sportu da i prema drugim muškarcima kad oni jesu da. Inače, ne baš. Da li iniciraš ti kao sukob? Ne, ili se samo braniš? Nikad branim ili branim drugove drugarice najviše. Izbacivali su me one iz razreda, i to u Pero Popović Aga na Dorčelu, ali najviše branio drugarice. Pa se pobijem i to nisu. Mislim, kao i svako na Balkanu, jer svi mi smo malo... A reci nam, taj posao kaskadera, da li je to dobro plaćen posao u Srbiji? Ne. Ne. Pazi. Ja sam tamo statirao dugo godina. Kao član Unije glumaca sindikata statiraš za jedno 100 eura dan, nekad i 200, ako je 15-18 sati, 150 eura. Ali ajde, kažemo da je prosek u kanadskim dolarima 90-100 eura dan, brate, statiranje. Kaskaderi imaju u Srbiji 100-150-200. U Kanadi od 2 do 5-6 hiljada dnevno. To je ogromno. Nikad nisam kuće otišao, ono su ispod 2 hiljada u životu. Bilo je i ono... Ajde nam ispričaj neku opasnu situaciju koja se našla. Za malo sam poginuo u Kairu, vidjet će vaši gledalci. Biće izmontirano, imam showreel od 4 minuta. Pa dobro, imam šraf tu, 1 milion ožiljaka. Šta se desilo? Opiši nam. Slomio sam kišmu, pao sam se 3 metra i 14 cm na glavu i vrat kroz daske. Dublirao glavnog glumca na filmu i za dlaku poginući na glavu i vrat udara. Bam! Ovako. I što je najjače, povrede su dole. Ovdje, neću tebe više, ne smije. Dole, znači. D11, 12, 13. Znači, dole su te multiple... višestruke frakture, ludilo, brate, s 3 metri, 14, na parke. Kako moguće da nisi invalid? Ne veruje, ovaj koji gleda, doktor, još je rekao, imam snimak, i on kao, doktor, specijalista za kišmu, kao, fuck, kao se 95 kila ovo, veruj mi, kaže, sinko, ovo ti je drugi rođak. Čekaj, ali bilo je isplanirano da ti tako padneš? Ne, loše su isekli daske, ovi što rade props, kako se to zove, rekviziti. I isekli su pogrešno i nisam ravnomerno propao kroz daske da bi pao leđima na šank. Nego sam propao, trebao sam ovako, ovdje glava, ovako, kroz daske i na leđe na šank. Da. U kome je bila strunjača unutra sa krena, a ja sam... propao ovako, noge mi ostale pola sekunde, okrzno šank, samo bam na glavu ovdje na ludilo. Mogu se da ostaneš mrtav. Znači do šanka je bilo 2 i nešto, 3:14 do poda, ima perfektan snimak, vidjet će gledalci. Jesi se uplašio svoj život? Nisam radio godinu dana, krag na malo, mider,
Ne, ne, u tom trenutku kad si pao. Dalje me svaki dan boli kičma, svako jutro, kad je zima boli, ono, brate... Dalje sad možeš da radiš? Diklofenak, ulje od kanabisa. Jel možeš da radiš sada? Mogu, ali i zbog deteta i zbog ozbiljne te povrede odbio bi tako neke stvari i u takvim zemljama. Uh-huh. Ipak ja sam počeo na, meni je ono prvi dan posla bio Smallville, ono o mladom Supermanu, nešto, uh-huh. To je mega hit globalni. U Vancouveru su sve A produkcije Hollywoodske. Uh-huh. To je strašno, vi ne ušterujete. To je Harvey Weinstein show, $60,000 nedeljni budžet za catering. 40.000 eura. Da, da. To je, možda, to su serije sa 3 do 7 miliona dolara budžetima po epizodi, to je bolest. Da, da. To je X-Men 300 miliona, nemoguće misija 450 miliona. Da li si ponosan da, na sebe, na svoju karijeru? Tamo je moj drug slomio kičmu pa sam ga zamenio. Da, a ne. Da li si ponosan na svoju karijeru? Da, pa da. Kao imigrant, jer gledaju oni to, svi gledaju. Mm-hmm. Da, da. I tamo su belci, gledaju, brate. I plus, vidite i vi, ne znam da ste radili, ti kaskaderi u svakoj zemlji su onako kao boys club, drže se, mm-hmm. Ne daju, teško da uđeš, moraš da volontiraš, da budeš ninja. Sve moraš da znaš jako dobro i daj Bože da dobiješ. Tako da ovde je jako loše plaćeno, jako je rizičan posao. Radio sam sa Selma Hayek Everly i November Man, nisam teo da odbijem jer je to dobro za rezime. Mm-hmm. I tipa glumac kaskader, sa Samuel Hayek, mislim da je bilo jedno $600-700 dan, daj Bože američki, to bi u Kanadi bilo 5-6 hiljada dan. Da. Glumac, kaskader, stunt actor je najveći kontrakt koji možda imaš na sebi. Mm-hmm. Ja sam imao dane po 8 hiljada kao stunt actor, to je bolest. Da, da, da. Kanadskih dolara, to je 5-6 hiljada eura. Tako da, pogledaj ti, 5 dana snimanja, 3 hiljade, a u Kanadi mi je platili 30, 25. Da. Da, da, da. Ili da, da. Dođu u Srbiju i snime. Mm-hmm. Ili, i da. Isto tako i za L.A. u Vancouver. Da. Poreske olakšice, ista vremenska razlika, a razlika u dolaru. Zato da. Snimaju u Vancouveru trećinu svih hollywoodskih serija. Sve sam radio, Prison Break, X-Files, sve. Da, odlično. Mm-hmm. I posljednje pitanje za večeras. Reci nam, Uroše, gde se vidiš sada za 5 godina? Čituljika. Hvala ti, Uroše, bilo nam zadovoljstvo. Hvala. Hvala.